Kako vreme prolazi, ponekada emocije dobijaju drugačiji oblik. Neko se setio pa napisao kako bi to moglo da izgleda posle 3 nedelje, u braku, posle 3 godine i posle 13 godina. Otprilike, sažeto, to može da zvuči ovako. Posle 3 nedelje, volim te. Posle 3 godine, a naravno te volim. Posle 13 godina, da te ne volim, odavno bih otišao. Posle 3 nedelje, dobroveče, draga. Posle 3 godine, e, ćao, kako ti je prošao dan? Posle 13 godina, šta ima da se jede? Posle 3 nedelje, draga, tražite majka na telefon. Posle 3 godine, tebe tražim. Posle 13 godina, e, zvoni ti telefone, ne čuješ? Posle 3 nedelje, nije ti bilo lako detinjstvo. Posle 3 godine, kako mi tvoji roditelji idu na živce? Posle 13 godina, pa znao sam, bre, Iver ne pada daleko od klade. Posle 3 nedelje, mislio sam da će ti se dopasti ove minđuše. Posle 3 godine, valjalo bi da imamo peglu u kući. Posle 13 godina, evo ti, bre, 1000 dinara, idi kod Kineza pa kupi šta ćeš. Posle 3 nedelje, jeli, a koji bi film mogli da gledamo? Posle 3 godine, i ja gledamo James Bonda. Posle 13 godina, sama gledaj svog James Bonda, meni igra Liverpool. Posle 3 nedelje, pa kako ti kažem, ne slažem se sa tobom. Posle 3 godine, ovo je sve zbog tebe. Posle 13 godina, a večno zbog tvojih gluposti, samo ja na... Posle 3 nedelje, e, pravo ti kažem, ti najbolje kuvaš, čak i bolje od moje mame. Posle 3 godine, šta ima za večeru? Posle 13 godina, opet špagete, a? Posle 3 nedelje, nema potrebe da se izvinjavaš, dušo. Posle 3 godine, aj malo budi pažljivije, majke ti. Posle 13 godina, što, bre, ne paziš malo? I tako krug. Svaka slična sa stvarnim je više nego namerna. Vojvanje, Radio S. Radio S.